rekvizita, ovako prvo, ovaj jedan trofej, trofej koji je u stvari tridimenzionalna logo evropske Evropske unije, Europe Nostre, tako da to je logo koje se nadam da će krasiti vašu kancelariju i da će se svi diviti tom uspehu. Možda gradonačelnik će vidjeti ovaj ček od 10.000 eura koji je i diplomu koja ide uz čak. Fotografije, jeste.